Tako je, ako si mislila da ćeš da izbjegneš, teško. Šta se dešava? U zadruzi je jedna devojka koja je tebi na neki način bliska. Sada, da li je ti gotiviš, ne gotiviš, ja pretpostavljam da možda i nemaš neke lepe reči za nju. U pitanju je Irma Serjanić. Tako je. Koja je, pa ne mogu kažem da ti je pokvarila ti jednu prelepu stvar. Tako. Šta se desilo to? Češ da nam ispričaš, molim ti. Pa svesno mi je pokvarila nešto. Devojka mi se obratila kada sam ja obelodanila vezu sa mojim dragim tadašnjim iz Mostara i rekla mi je kako ti, draga, nisi videla da se ja pre toga zabavila s njim. Meni nije bilo bitno ko se zabavlja s njim, ja zaista i ni ne pratim Irmu. Ja sam samo nju srela u avionu. Pozdravila se sa mnom, upoznala se sa mnom, želela da je upoznam tad sa Darkom Lazićem koji je zajedno putovao sa mnom za Cirih. I tad sam je videla i više nikad u životu. Da. Prema tome, mogu slobodno da je nazovem da je moj fan bila. Ja sam otišla u Mostar i srela sam tog dečka i počela jednu veliku ljubav sa njim, gde je ona videla naše slike i onda je sa svih lažnih profila pretila i rekla mi: molim te, ja možeš da dođeš po mene ako već ideš ka tvom dečku da me pokupiš u Sarajevu, da idemo zajedno. Pa onda je rekla, onda je napravila lažni profil da ćemo da se nađemo negde na pola puta, da me pronađu u kesama, crnim kesama i tako dalje i tako dalje. To ti je sve ona pisala? Ima jedna devojka koja je, posle toga sam saznala da je ona rekla da sam ja bolesna, da sam ja bolujem od neke bolesti poput leukemije i tako tih stvari i da ne treba taj dečko da me ženi koji je bio na korak do toga. I mogu slobodno da kažem da mi je upropastila jednu veliku ljubav i ko kaže da ne može treća osoba da utiče, može i tekako. A kako je uticala? Pa eto, uticala je, verovatno je zvala tog dečka s kojim je bila. Ja nisam ni pojma imala da je ona imala neku možda seksualnu vezu, možda je ona bila neko koji je povremeno posećivao kombinacija, tako reći, mog dečka, da, koji je tad ponosno pokazivao mene i ja njega. I dobijala sam razne poruke, da sam kao preotela nekom muža ili ne znam šta već. Dečko je bio slobodan u tom momentu. Ja sam bila uz njega, on je bio uz mene i jednostavno su se desile neke stvari da je Irma zapravo uticala na tu vezu. I pošto sam ja videla da on naseda na te neke priče, ja sam shvatila da ni on nije taj koji treba da zaslužuje moju pažnju, čim ne veruje meni, a veruje Irmi. Ili bilo kome ko bilo šta kaže o meni. A koliko te je to povredilo? On nema roditelje kao ja i ja ga ovim putem pozdravljam i želim mu svu sreću. Ja sam ga mnogo volela i on je mene mnogo voleo. Mi smo pravili i decu uz put i tako da je to bila velika ljubav. Ja sam podelila prvi put u životu tu neku ljubav na Facebooku, na Instagramu. Pre koliko je to bilo? Skoro nešto ili? Neposredno pred ulazak za drugara. Znači, neposredno pred zadrugu 5? Pred ulazak Irme, da, tako je. Aha, znači sveže. Tako da ona je iskoristila da se prikači na moje ime pri ulazku, da sam ja nešto njoj upropastila. U stvari, ona je devojka, uopšte nije imala nikakvu vezu sa njim. To je ono kao kroz krevet, kako bi se reklo. Ja sam imala javnu vezu sa njim i nema veze. Desilo se što se desilo. Ja kažem, više sile, ako bude šanse i prilike, mi ćemo se opet spojiti, ali ta devojka mene ne vadi iz usta i videli ste kad je Dija pomenula moje ime, ona je skočila, ono kao, jao, dušica. Ja sam njoj kao, i taj moj dečko se sve vreme spominje u zadruzi, iako je on verovatno sad i zauzet i tako dalje. Ja mu želim svu sreću, to kažem, zato što ne želim da se mešam u njegov život trenutno, jer je sve to prošlo i između nas. Ali Irma je u mnogome učinila da se ta veza prekine. Dobro. Ako mogu da kažem da sam čula da je bila i kod kože. Koliko je to tebe povredilo? Kako ne? Jel jeste? To je dečko koga sam najviše volela. Stvarno. Zaista najviše. Šta ti sad misliš o Irmi kao osobi? Mislim da je loš čovek. Jako loš čovek.
dosta si, mislim, svaka čast na toj nekoj samokontroli, a ne znam kako bih se ja ponašao. Zašto je dospela do toga da ostane tu gde je, zato što se meša u sve odnose između Dalile, ne znam, između... između svih. Znači, ona uskače i kad je niko ne pita, jer je shvatila suštinu realitija da je biti bučan i kad ne budeš pitan, nešto da kažeš, eto. Ona je tako, je uvek nešto govori. Jedna onako zaista osoba, kad je vidite na TV-u, ja nikog ne mrzim, ali prosto neke osobe koje mi ništa uradile nisu u životu, ja mogu da ih svrstam među Irmin, taj paket. Irma je taj lik, eto, prosto. Da. Loš čovek i to je to. I nikad neće imati svoju sreću ako bude gledala tuđu da pokvari, a moju je pokvarila umnogome. Moram to da kažem. Dobro. Vidimo da je ovo dosta bolno za tebe, nećemo dalje da ulazimo u tu priču. Pa ne, nije. Bolno je zato što sam ja volala tog dečka i to se zna. Ja sam napisala kad jednom zavolim, zavolim za uvek i postavila njegovu sliku. Dobro, ako je to prava ljubav i ako je to prava stvar, naći će put. Ništa se ne sekirajte, pobedić i nećemo više da zadiremo to, poprilično je bolno. Idemo da gledamo još malo Zadruge, onda uključujemo vas na 0677-300-300. Postavite Dušici pitanje ako želite i na Instagram profilu Red Donja Crta Pitam za druga. Mi se brzo vraćamo u studiju. Jedan sat i osam minuta.